Ja sam Veljko Aleksić, dolazim iz Beograda, Srbije, imam 20 godina i borac sam Fight Company. Moje ime je Danilo Đurović, dolazim iz Podgorice, MMA tim za Belo sa 7-2 amaterskim skorom. Pripreme su prošle odlično, posle malo veće povrede sam se vratio, ali opet je sve po starom, tako da nadam se dobrom performansu i nokautu u prvoj rundi. Pripreme su prošle bez povreda, spremni smo za subotu večer, 5.3. za halu Pinki. O protivniku mislim da je dobar borac, da je tvrd, da hoće da se pobije, ali ne mislim da je dovoljno dobar da u subotu da me ugrozi u bilo kom smislu. O protivniku smatram da je iskusan borac, vjerujem da je spreman, očekujem završnicu u drugoj rundi TKO. Protivniku poručujem samo da se pojavi 5.3. u hali Pinki i da da svoj maksimum u borbi. Poruka protivniku da očekuje tvrd meč, da će doći spreman, očekujemo njega da dođe spreman i vidimo se u subotu. Nakon vrlo respektabilnih rezultata koje su ostvarili u amaterskim karijerima, ova dva amaterska borca rešena su da odmere snage i pokažu regionu ko je trenutno najbolji regionalni amaterski borac. Borba će se odvijati po semi-pro pravilima. Sudija u oktagonu Vladimir Paternica. U crvenom uglu dolazi iz Crne Gore, predstavlja klub MMA Zabjelo Podgorica. Pod vođstvom trenera Alena i Dimitrija Đankića, amaterski šampion Crne Gore, u dosadašnjoj amaterskoj karijeri ima zavidan rekord. 7 pobjeda i samo 2 poraza. Dame i gospodo, Danilo Đurović! Došli smo, dame i gospodo, do 5. meča za večeras. Prelazimo na poluprofesionalnu kategoriju. Danilo Đurović dolazi iz Podgorice, MMA klub Zabjelo, trener Alen i Dimitrije Đankić. 20 godina, 77 kilograma, visok 177 santimetara. Možda bi mogao malo više da vam pričaš o Zabjelu i Podgorici, to su tvoji momci. To su moji čuveni kvart, pozdrav za Zabjelo. Danilo, gledali smo momka koji je trenutno izašao iz oktagona i imao izvanredan performans. Danilo je sa njim radio 3 runde, izgubio u 3. rundi. Iako je dosta manji, iako Danilo ide u 70 kila, pristao je da radi i sad na 77. Inače je sa Mićevićem radio 77. Izgubio od Mićevića, ja mislim, 3. runda završnica, ali je pružio dobar meč. Sad se bori sa njegovim kolegom isto, Aleksićem iz Fight Company-a i opet je prihvatio da uđe sa većim protivnikom. Znači, momak, ako ništa, ima veliko srce. Veliko srce, da, kao i malo pre Mićević. U plavom uglu. To su preduslovi za velike rezultate. Fight Company, pod vođstvom trenera Save Lazića i Vasa Bakočevića. Jedan od najvećih amaterskih talenata trenutno u Srbiji i momak koji je glavni favorit za osvajanje ovogodišnjeg izdanja MMA Lige. Dame i gospodo, Veljko Aleksić! Još jedan od boraca iz Fight Company-a, Veljko Aleksić. Izvanredna, da kažemo, generacija boraca koja je izašla mladih iz Fight Company-a. Kažu da je Veljko Aleksić uz Mićevića i Pisarića jedan od većih talenata. Sad na njemu to da dokaže. Mićević je, da kažemo, postavio visoko letviću sad posle ovog meča. Teško je to nadmašiti. Ali ajmo da vidimo šta ima Veljko. Veljko inače dolazi posle ozbiljne povrede, vraća se posle pauze od, ja mislim, 8 meseci. Tako da mu želim da uđe, nadam se da je spreman i da ta povreda neće predstavljati problem u ovom meču, jer ga Danilo čeka, sigurno spreman. A vidimo i Danila u oktagonu, koncentrisanog i spremnog. Ono što znam za momke iz Zabjela, da nikada nisu birali meč.
uvek su prihvatali i u profesionalnim mečevima i u amaterskim mečevima izazove. Tako da, šta da kažem, svaka čast momcima i Zabilo. To je ono po čemu je Zabilo poznat. Eto. Tako da, to stvarno važi za njih. Tako i jedan borac, Janjičić, baš iz njihovog tima i izgradio karijeru. Eto. Treneri Danilo Đurovića, Alen i Dimitrije Đankić, treneri Veljka Aleksića, Savo Lazić i Vaso Bakočević, Fight Company. Da li Savo i Vaso navijaju za Danila ili za Veljka? Mislim da su oni Kotor, ta strana, tako da... Lep stand-up, Veljka. Uf, dobar calf kick. Dobro je počeo borbu za sad. Odlično, izvukao se. Uspeće li da ga svede u parter sad? Ili ne? Deluje mnogo jači Aleksić. Dobro ga je svukao sad, uzima leđa. Da će uspeti da zadrži ovu poziciju. Odlična kontrola. Nekako se lako izvukao Aleksić. Da, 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 ali odlično kontroliše vatar i neki čovjek. Nije uspeo. Spustio je bradu. Dobro se Danilo izvukao. Odlične tranzicije pravi Aleksić u parteru, da kažemo. Iako nisu u parteru. Uzeo je leđa, odlično kontroliše leđa. U posljednjem trenutku je Đurović spustio bradu i sprečio tako zaključavanje vrata. Evo sad je opet pokušao napad tog rear naked choke-a. Sad ćemo da vidimo šta radi, da će preći u mount. Odlično ga kontroliše, dobro mu je zaključio donju ruku dagestanske lisice, što bi rekli. Zaključana mu je nema, znači donju ruka ne postoji. Bukvalno ima samo desnu ruku da se brani. Sad vidimo nasuprot Mićovića, odlično tehnički spremnog borca u parteru. Odlična kontrola, nezgodna pozicija za Đurovića. Fight Company, stvarno fabrika odličnih boraca. Kao što sam rekao, imaju izvanrednu generaciju mladih boraca. Sada teške udarce trpi Đurović. Ovo je u stilu Khabiba Nurmagomedova, zaključana ruka. Izolovana gornja noga i radi s desnom. Ono jedino što može Đurović je da uradi, da mu da leđe i da izvadi tu levu ruku donju. Jer ne može da se okrene ka Aleksiću nikako. Ne može nikako da se okrene. Ovo što mu treneri govore je pogrešno. Jedino što može je da mu se okrene, da mu da leđe, da izvuče tu ruku. Jako teška situacija za Aleksića. Teška situacija. Evo, prelaze u mount sad. Izvukao je Đurović. Jeste, ali je opet u jako lošoj poziciji, da. Vala Aleksić je pokazao ozbiljan nivu u parteru, da. Evo sad malo i odmara, slobodno se može reći, 10 sekundi. 10 sekundi. Odlična prva runda. S obzirom dolazi posle teške povrede, odlična prva runda. Bravo, bravo. Ovo mu je možda i trebalo posle duge pauze da oseti malo. Da. Teška prva runda za Danila. Teška. Primio je dosta udaraca. Bio je većinu runde u vrlo nezgodnim pozicijama. Ali Slobodane, gledamo fenomenalne mečeve. Gledamo fenomenalnu našu ligu, fenomenalne mečeve. Svaka runda je bila zanimljiva. Neverovatno, stvarno. Meni je neverovatno da momci koji imaju 18-19 godina pokazuju ovakav nivo. Jer ja se stavim u te godine kakav sam ja bio, pa jedno pet klasa ispod njih, mogu slobodno da kažem. Da ne bi imao ni teoretske šanse s njima da se bore. Skoro sat i po vremena smo u prenosu, meni je to prošlo kao trener. Sjajne borbe. Pozivam sve gledaoce da dolaze i podrže ovaj sport, da podrže ove mlade momke. Prošla je korona. Da, prošla je korona. Tribine sigurno će vam biti zanimljivo, jer gledamo fenomenalne mlade borce. Zaista, i nadam se da će
Aleksić odma biti još bolji. Zadnjom rukom pogađa. U dobar sad korak unazad, pa kontra, menja gardove, Aleksić izgleda isto jako dobro u stand-upu, dobro iscimava. Dobar pokušaj calf kicka sada. Dobar direkt Aleksića. Evo, traže njega da rade samo ruke, treneri. Ja koliko sam čuo da ima fantastične ruke, da radi odlično stand-up, ali on je u parteru pokazao da zna. Da je jednako dobar i u parteru. Da. Dobar push kick. Dobra distanca, čeka na tu zadnju ruku. Odlično kontrolišu distancu borci iz Fight Company. Menjaju gard. Evo, dobar cim. Sada dobra kombinacija. Kombinacija prednjeg i zadnjeg direkta Aleksića. Dobro drži distancu Aleksić. I menja gard konstantno. Imaju stil, odlično. Iz promene garda je vratio levi pa desni. Viši Aleksić, lakše mu je da drži distancu tom prednjom rukom. Jeste, verujte mi, ovo nije ni malo lako što Aleksić radi, to što konstantno pipa sa prednjom rukom protivnika. Znači, da je samo uveren. Odličan calf kick opet Đurovića. Lako ga je u prvoj rundi bacio. Tvrdi Orak Đurović, opet pokazuje, posle onake teške runde, opet i druga teška, opet zadnja ruka, odličnu zadnju ruku ima iz kontra garda Aleksić. Dobar spinning back kick, pogodio, ali je prošao iznad glave. Iznad glave, da je malo niže bio, ne bi bilo dobro. Evo, pokušava da uđe sad opet u parter. Pokušava ga svuče opet, uzet će mu leđa. Đuka, drži se gore, bre. Drži se gore, Đuka, desni under. Evo je, ukreće mu i nogu, ukru mu je opet ruku, opet katastrofalna pozicija. Gore, Đuka, nećemo tu poziciju, drži se. Mora da izvuče tu donju nogu, ili ti desnu nogu, ne sme ovako da ispravi, jer je bukvalno Aleksić ukrao, žargonski rečeno. Opet mu je zaključio dagestanske lisice. Đurović kao da je u problemu sa kondicijom, kao da mu fali malo snage. Imao je jako teško prvu rundu, verujte mi, ne želite u onoj situaciji da se nađete. To sigurno. Evo, sad je uspeo da provuče, ali mislim da će uspeti da opet odbrani Đurović. Svaka čast. 10 sekundi. Da li je uspeo da ga, mislim da će se opet odbraniti. Hoće, bravo. Svaka čast i Đuroviću, gledamo. Opet izvanredan meč. Uf, kako je iskoristio Đurović žicu u ovom trenutku. Svaka čast. U poslednjim sekundama Aleksić je imao šansu da završi ovaj meč, međutim Đurović se sjajno izvukao uz pomoć žice, svoje hrabrosti i tehnike, naravno. Aleksić isto, baratno, izvanredno. U svim segmentima, stvarno je tehnički besprekoran borac, vidimo da uz Pisarić, Mićović, Aleksić, Voja, Simičić, 4-5 vrhunskih amaterskih borac, najboljih, da kažem, slobodno u Srbiji trenutno. I dolaze svi iz jednog kluba. Zaista sam prijatno iznenađen nivom borbi, kvalitetom borbi. Mogu da kažem stvarno da će Đurović u 70 kila biti problem svakome. On se sada bori sa većim ljudima od sebe i ne mogu da ga savladaju. Svakom u čast. Apsolutno. Apsolutno. Da ne umanjujem Aleksića koji dominira u svim segmentima. Tako je, ali moramo napomenuti da je Đurović otišao gore sa kilažom da bi se borio, i to 10 kila. Da li je ovo možda i neka taktika, pošto ga šutira u nogu, njemu je jedna od nogu bila i povređena, ne znam koja. Sad je dobio dobar levi kroše. Sada je Đurović krenuo napred. Dalić, samo treba se skloni od žice, jer tu ga je najviše dominirao Aleksić. Dominirao ga je u stand-upu, nemoj pogrešno ne shvatite. Ali u parteru, uspravi da ga poseče Đurović,
Odlično, treba bi odmah. Kakva borba, nevjerovatno znači. Svaka čast. Svaka čast obojica. Labudovo jezero za trenutak smo vidjeli iz baleta Đurovića, nekako ostao na noge. Opet mu je ukrao ruku, ako se ne varam, jeste, opet mu je ukrao ruku. Evo, traže sada da da Aleksić gas i da završi meč. Da. Evo i radi, ali mislim da Đurović na ove stvari neće predati. Pogađa, svaka čast. Možda će sudije prekinuti, jer se ne pomera, neadekvatno se brani, neinteligentno, što se kaže u MMA-u. Umorio se i Aleksić, stvarno. Stvarno je sve radio. Pokušao je sve da ga završi. Tako je. Nemaju ni ti udarci više, ta intenzitet i tu snagu kao treća runda, meča. Da. Tako je. Možda bi mogao da pokuša kolenom da prođe, da. Kao da mi je poslušao, da. Evo, u tri četvrtine mount. Ne mora odavde ni da ovo je u MMA-u kao mount. Ne boduje se kao u jiu-jitsu. Ne mora se izvuče ova noga. Evo, zaključao ga je. Da li je uspio da mu uhvati tu drugu ruku? Nije. Nije. Nije dobro. Jer da jeste, bilo bi još strašnije. 30 sekundi, da znaš. Veki, uhvati mu ruku jednu, slobodno mu zakucaj za potku. Ajmo, Đuki, Đuki. Odlično radi ove krađu ruku i ove pinove. Radi se s njima, stvarno se vidi da je neko posvećen s njima. To je Savo Lazić, da, da, da. Uspio da mu dođe na leđa, stvarno ovo je pozicija za završavanje meča. Ali Đurović se neće dati. Ne da se. Bravo, bojice. Bravo, bravo. Svaka čast. Svaka čast na borbi, zaista. Jednom i drugom. Jednostavno, Đurović je bio prečvrst večeras da se završi. Tako je. Aleksić je dao sve od sebe. Ne treba sebi ništa da zameri. Svaka čast na borbi. Uradio je sve što je... Sve što treba da uradi. Da, da. Sve što treba. Veći i jači Aleksić od njega, tehnički je bolji. Da li je sve okej sa Đurovićem tamo? Mislim, ako sam vidio dobro da posle prve runde već imao problem sa levim ramenom. Nego nisam smeo da kažem ništa, nisam bio siguran, ali sad vidim, sad sam pročito susano da ga boli levo ramen. Sportski pozdrav na kraju. Dame i gospodo, jednoglasnom odlukom sudija, pobednik u plavom uglu, Veljko Aleksić! Veljko Aleksić, potpuno zasluženo odnosi pobedu u ovom meču. Čestitamo i Danilu Đuroviću koji se zaista hrabro borio. Svaka čast obojici. Eto, uprkos povredi, nije želeo da preda meč, išao je do kraja i čestitke.